Znači, dolazi devojka moja nova. Ovdje je toplo baš inače, znaš. Aj, ući, ući, može. Ja nesam da se ubacim ceo, plašim se. Ovdje je klizao. Klizao, evo, ja ću te držati, pazi. Okej. Dobro sam. Ocenite nju od 1 do 10. Sviđa mi se. Pa šta razmišljam? Da li mi da mi ćemo realno da budemo ovako ovdje na plenu? Mi možemo i da sednemo? Dobro. Ali bi ja ugasio ovdje... Fokus... Ajmo ga ugasio se samo. Sjeri. Okej, ja ću ga blame ovdje, ajmo ovako. Znači, mogu ja da prisedam? Možeš, nego ja samo moram da pazim da ruke... Neću da mi se kosa. Aha, kosom već da potiš. Okej, znači, znaš šta sam smislio da radimo? Da. Steam the deal? Ali nema ni ništa.